Na početku vas pita da li se vi razvodite ili ne? Pa, šta misliš? Ne. Liči mi da ne, ali možda zbog posla i dobrobiti vaše zajednice, možda hoćete da opstanete. Ne razvodimo se, naravno da ne. Ne, opa! Sad ste me prijatelji iznenadili, majke mi. Kako si nežan, Darko, kad se ljubiš? Kako ne? A? Ja sam jako pažljiv. Ja, to se vidi, majke mi, meni malo sline krenu. Ja možeš i mene poljubiš? Neću, ne. Kad se obriješ, onda. Okay, ne voli brkove. Bocke me, ne volim. Ne voliš brkove. Ne volim brkove. Zato se ti, Ana, depileš, okej. Okay. Pa da.